Mnogi me pitaju kako to da sam se pre zvao Kristijan Gold. Pa 1982. godine sam bio mister Jugoslavije u bodybuildingu i već 1983. sam dobio poziv da odem u Kaliforniju, u Ameriku, da nastavim karijeru. Tražili su me, imao sam dobru ponudu i već sam bio spakovan, što se kaže, da odem. Pričao sam da zbog majke sam obustavio taj put, ali onda sam se nekako odlučio da odem u Legiju stranaca u Francusku i počeo sam da vežbam zaista jako teške naporne treninge. Treninge snage, izdržavanje u šumama, u prirodi, u teškim životnim uslovima, po kiši, po snijegu, po blatu, po mraku, po suncu. Tako da sam za nekih godinu dana došao do solidne forme. Obožavao sam da trčim po oranicama, po pesku, po brdima, nizbrdo, cepanje drva, vežbanje stegovima, sparingovanje, borilačke veštine, radovi na makivarima, džakovima, lomljenje cigala i tako dalje. Sve je to bilo okej, sve to, novi san mi se rodio, što se kaže, da odem u Legiju stranaca u Francusku i da budem legionar. Jako mi je žao što nisam završio u Legiji stranaca. Sudbina je promenila svoj tok puta, tako što sam s treninga se vraćao. Sjećam se da sam tad nosio dugačku kosu kao Rambo, kike, repove. I onda bila mi oko glave vezana traka, dugačka, sa repom. I imao sam maskirnu uniformu, legionarsku, tako da sam želeo da zaista odem u Legiju i vojne čizme. Ja sam dobio opremu od osječke milicije, tako da sam imao pravu tad opremu za vežbanje koja je nepokidljiva, nepoderiva i ja sam je vežbao. No, kada sam se vraćao sa treninga kondicije iz šume, gdje sam vežbao po oranicama, trčanje po pesku, mislim da je bio maj mesec, ne znam i sam šta me zaustavi da stanem do jedne dame koja je čitala časopis i da je zamolim koji je to časopis izašao. Pošto sam ja tad izlazio u časopisima Zoom Reporter, Arena, Start, Tempo, sportski časopisi, svi, bilderski. I rekao, možda izašao neki časopis, pa bila je moja slika i onda bi ja uzimao svoje slike sa snimom. No, kao da me magnet povukao, ja sam seo pored nje i ona se nasmešila i tako smo se upoznali. Tako da smo za 2 godine dobili 2 dece koja su sad velika. Ali tad, kad sam ju upoznao, ja sam je rekao i bio sam istinit i iskren, da ja ne želim da se vežem za vezu, da sam ja pred ulazak za Francusku, dakle moje stvari bile spakovane i ugovori. No, ona je tu dosta plakala i molila me da ne odem, pošto je njen komšija iz njenog mjesta otišao u Legiju, navodno se nikad nije vratio. Pa ja, da sam se bojao tad, ne bi išao u Legiju, briga mi tako bilo, da li ću ostati živ ili ću poginuti. Nisam se tad bojao, ne bojim se ni danas. Što se kaže, ako je suđeno, suđeno je. I idem po onom, mnogi se vade na status, ne bojim se nikog, samo Boga, ja se ne bojim ni Boga. Bog nas ne dira, on nam prašta, voli, tako da ne družimo. No, ta dama me eto stopirala, eto imat ćeš dete tamo, vamo, ja sam ostao. I moram da se pohvalim da mi je jedno od 2 dece zlatna titula koje je moje srce, koje jako volim, to je strašno.
i spreman sam za nju da umrem. To je strašno. Volim naravno i drugo dete. I da bude interesantno, volim još jedno dete koje nije moje, koje sam ja pomagao i uvijek ću pomoći. Nažalost, to dete je ostalo, eto, majka ostavila, otac je loš. Ali već sad se odhranilo i postaje veliko dete, tako da će biti sve ok. Meni je jako žao što u životu nisam tako reći stekao više djece. Bar jedno 7, 8, 10, šta fali. E sad neko je počeo da priča negativno o meni, ne znam zašto. Prva priča je da sam alkoholičar i da ja pijem. Dakle, ove postoje koje pričam, da ja pričam u alkoholičnom stanju, što nije istina. To je laž. Ja nikad ne pijem samo vodu, surutku i mleko. Osim toga, priče da sam ja otac 10 ili ne, 12 djece. Ja sam paunes, od kad to rekao. 12 djece. Rekao, pa ko je to počeo da pušta te priče? Ja sam pričao nekome priču da je moj deda, otac od moje majke Petar, imao 10 djece sa mojom majkom i oni su preusmerili priču da ja imam 10 djece. Nemam. No, ja žalim što nemam puno djece. Imao sam jako lepe dame, vanserijske lepotice. I šaljem velike toga pozdrav za njih. Ali nemam djece, ne mogu da kaj imam kad nemam. No, tu mi se u zadnjih par godina javilo dosta djece da sam ja otac i te djece, ja nemam pojma, godine se ne slažu. Neka su djeca rođena kao krajem 80-ih, većina 90-ih. Pa to kad bi ja zapisio, to je 20 djece, pa nisam ja. Šejke, rekao, šta je ovo ljudi, odakle ta djeca, šta je ovo? I devojčice, i muškarci, i sportisti, pa šta je rekao, čale. Javljamo se kao mame njihove da vadim u krv, da priznam djecu, kako djecu da priznam? Šta da priznam? Nemam pojma o čemu se radi. I ništa, ja samo kajem po kratu, ljudi, bit ću iskren, ništa nemam, znači nemojte mi se javljati. Mada se bila javila dama koja se vratila iz Njemačke sa 2 djece, ima mlađeg sina sa Nemcem. Stariji sin je navodno moj, pa me zvala u gosti da budu s njima i ako želim da s njom živim. Kada sam pogledao slike, žena jeste zaista lepa, je moj tip, tu nema šta. I interesantno da momak stariji, za kojeg ona priča da je moj sin, liči na mene iz mladosti. Ali godine mi se ne slažu. Tako da ne mogu da tvrdim ništa. Mogu da garantujem da nije moj. Vidim, ona je bila besna, žela da dođe da vadimo krvu. Da se utvrdi očinstvo, jer ja verujem da je to momku teško i nije dobro kad se ne zna ko je otac. Ali ne mogu nešto da prihvatim i da priznam ako nije moje. Tako da, eto. No, vratit ću se za ime i prezime. Kristijan Gol sam se tad zvao kada sam želeo da u Legiju stranaca. Naravno, vadi se iz suda da nisi nikad krivično kažnjavan, gonjen, da se nikad nije vodio postupak protiv tebe i dobit ćeš promjenu imena i prezimena. Ali to je bila tad tabu tema. Zbog čega je promenio, zašto, to je bilo po novinama, to je bilo ekskluzivno. Tad sam nosio i zlatnu minjušu i sam pravio skandale. Dakle, 80. godina sam radio Europu, kažu. I non stop sam pobeđivao, bio sam šampion non stop. Volim jako svoje pobjede i pobjede svih. I nikada u karijeri nisam nikoga omalovažavao, pošto to nije lepo. Volim kad se ljudi raduju, slažu, pomažu, druže. I kad su svi srećni i zdravi, tada sam i ja. Eto, to je toliko od mene.